Pozdrav za vas dvojicu, slušam vas svaki dan, uredno pratim. Imam 19 godina, imam problem sa ocem. On drži firmu koja je dobro poslovala sve dok nije počeo da se druži sa par alkoholičara. I sve je krenulo naopako. Sad dugo piše, ali jedno pitanje, da li da se trudim oko njega i šta da radim? Da se trudim da mu pomognem? Pa najviše što možeš to je da živiš moralno. Ne možeš ti nikome ništa da pričaš, možeš malom detetu. Malo dete će da te posluša, a odrasli teško. Tako da, oči i odrasli, ali retko koji, najviše što možeš to je da živiš ispravno, da ćutiš, da gledaš svoja posla, ako budeš mogao priču, ispraš jer sektaš, ćuti, živi ispravno, budi prijatelj sa svima koliko je moguće, to je to.